Đoković na programu televizije Jefimija. Evo 9 časova, 29 minuta, moji gosti ovog jutra, pa volim ovu decu kad dođu, teniski klub, pa Sportissimo, je li tako? Evo, Boka će da me ispravi. Sportissimo ja, a teniski teren je Altex su bili. Pa upravo to, tako. Čekaj, nemoj da me zbunjaš, pusti da ja pričam šta sam počela. Karolampije Toskić. Da. Karolampije, dobro jutro. Već sam te jednom pitala ko ti dade takvo lepo ime. Pa, to je nasledno. Nasledno, da. Dobro, nasledno, neobično i zapamćeno, je li tako? Tako. I ja moram da kažem moj miljenik, Milan Cvetković. Milanče, dobro jutro, srce moje je lepo. Najlepše je na svetu, znaš? Kako ne? Kaži Boko. Šalim se, lepi ste momci oba, ali je Milanče, moj ljubimac, ja ga mnogo volim, to je moje dete. To su dva glavna aduta teniskog kluba Sportissimo sa novom prestojećem takmičenju. Znaš šta, negde kad ja znam njihov rad od samog početka, da. Negde sam ih pratila i moje dete treniralo tenis, ali negde je otišao u neke druge vode, u svakom slučaju Boko, ti i Jelena ste onako, dobro ste ga istrenirali pa vam pobegao. Ja se nadam da je nešto ostalo od onoga što smo radili. E, pa dobro, mogu ti kažem, treba malo da ga uhvatite u šemu, malo da se izvežba. Može da se vrati kad god hoće, dobrodošao. Da, ali dobro, on je sad malo trenira, malo će na tenis, malo košarka, u svakom slučaju bitno je da se bave sportom i da vode jedan zdrav život. Oni su od malena u tenisu i negde su dobili dobre rezultate i možemo da kažemo stvarno da su ponos što se tiče tenisa grada Kruševca. Imamo tu mi još dobre dece i dobrih tenisera. Ima ja bih izdvojila i malo Angelina. Imamo i uslova, da, tu je Angelina Mihajlović, tu je Danica Nedeljković, tu je Marijana Ilić, ima tu. Ima dosta. Ima solidan broj. E sad ovako, u organizaciji teniskog kluba i Sportissimo održano je državno prvenstvo Srbije, da, tako? Da. Bilo je prvo od 9. decembra je počelo državno prvenstvo do 12 godina u muškoj i ženskoj konkurenciji. Znači, bio je neki solidan odziv igrača, oko 70 igrača u obe kategorije bilo, da, veliki odziv je bio. Prvo mesto osvojila je u ženskoj konkurenciji Jovana Grujić sa Miloš Akademije, a u muškoj konkurenciji Lazar Virijević i teniskog kluba Reket Beograd. A pobednici su dobijali pehari i diplome Teniskog saveza Srbije i teniskog kluba Sportissimo i važno je napomenuti da su dobili paket konditorski proizvod firme BG Product, znači oni su nam malo izašli u susret i zahvaljujem se njima na saradnji. Dobro, e sad ovako, bilo je juče, je li tako završeno? A juče se završilo, znači 16. decembra je počela kvalifikacija za muškoj i ženskoj kategoriji do 16 godina. Dobro. Juče je odigrano finale u obe kategorije. Prvo mesto osvojio Viktor Jović iz Beograda i u ženskoj konkurenciji osvojila Natalija Senić takođe iz beogradskog kluba. Dobro, ajde vala sutra da osvetlate obraz, da se negde pojavi Kruševac, sve Beograd. Nije sutra, nego ponedeljak. 23. do 27. Da, sutra kreću kvalifikacije, njih dvojica igraju glavni turnir od 14 godina. Aha. Znači, ne igraju kvalifikacije, nego igraju 25. počinje glavni turnir. A u to moram da dođem da gledam. A joj, a vi znate kako ja navijam? Ne znate koliko ja vičem. Ja znam, ne znam za njega. I on će da upoznam. Ja dobro znam. Dobre, ja i tvoj otac ima da sedimo tamo negde, mamo će dostajemo, ona mora da radi. Pa evo, možemo ovom prilikom da iskoristimo, da pozovemo sve ljubitelje tenisa, znači svako ko je zainteresovan da gleda, roditelji čija deca možda bi htela da igraju tenis, pa se razmišljaju da dođu da vidi, ima šta da se vidi. Jedan lep, jako lep sport, to moram oko da kažem, jeste težak, jer su oni sami na terenu i sami se bore za svoje rezultate. Znači, tenis je jedna specifična sportska disciplina, iziskuje više tehničkih elemenata, znači potrebna izdržljivost, potrebna je brzina, psihička stabilnost, razmišljanje, znači traži dosta toga, od malih nogu su oni primorani da budu kompletne osobe da bi prosto da bi se izborili na terenu, a to nije lako. Ali je lepo videti decu u takvom izdanju, tako da ima šta da se vidi, dolaze najbolja deca, bukvalo ono što je najbolje u Srbiji sad dolazi, tako da ima šta da se vidi. Ja pozivam sve ljubitelje tenisa u Kruševcu, imamo naredne nedelje, počinje 14. i
dođu da gledaju. To će početi od ponedeljka, je li tako? Da, sutra su... počinje kvalifikacije, da, a u ponedeljak počinje glavni u obe kategorije. Dobro, i od koliko do, od koliko sati? Od 9.30 kreću mečevi, pa tokom celog dana traju. Znači, subota, nedelja, ponedeljak, utorak, po ceo dan se igraju meči, tako da ima šta se igraju. Doćemo malo mi to i da usnimimo, to moram da predstavim našim gledalcima jutarnjeg programa i naravno bit će to informativno mi da jednostavno da pokažemo samo roditeljima čije deca stvarno bi želela da treniraju tenis. Upravo tako, je jedna lepa prilika da se malo i popularizuje, ponovo da se popularizuje tenis u Kruševcu, zato što je u malom padu, znači mali broj dece se odaziva u teniskim školama, tako da ovo je lepa prilika da se malo to podigne na više. A oni i tekako imaju lepe priče što se tiče tenisa i samih njihovih početaka, to Boko ja i ti mnogo dobro znamo kako su oni kretali. A dobro, nije bilo lako u svakom slučaju. Ali moram da napomenem i to moram da kažem, koliko jedna upornost trenera dovede do ovako dobrih rezultata. Ja ću uzeti za primjer malu Angelinu. Da. Ako se ti sećaš, ona je krenula kod Jelene Bogdanovića da trenira i to je bila devojčica koja je non stop plakala. Kad stane na teren, mama je morala ili tata tu da sede. Minut ako se pomere, gotovo, kraj, ona više ne trenira. Ja mislim da su svi dobijali nervne napade. Od Jelene je prešla posle, kad je već prešla taj neki uzrast. Da, to je sad jedna devojčica koja je stasala, sazrela, jedna hrabra devojčica, tako da tu više nema ništa od toga što To je bio taj period početka samo malo dok se uklopila, ali sad je to jedna onako odlična igračica i tako da stasava i sazreva u ozbiljnog igrača, tako pored njih dvojice ona je jedan ozbiljan kandidat da nešto više pokaže. A bila je devojčica za koju smo svi rekli, ma ona nema šanse da igra tenis, znači, ali dobro, sve to negde se stabilizovalo i eto, roditelji ne treba da odustaju. Mali su još uvijek ne znaju neke osnovne stvari, tako da to je normalan proces stasavanja i sazrevanja u teniskoj školi. Ne, ali to je samo priča jedna da roditelji ne treba odustajati kad deca krenu sa takvim nekim ponašanjem, već ih budite strpljivi, izdržite i evo, da dođu do ovog stepena kao što je ona sad. Znači, najbitnija podrška roditelja, saradnja sa trenerom, znači čista komunikacija i onda sve može se uraditi. Jeste, ali njih dvojica su bili čudo kad su kretali. Tata mi lače to... Tata je zeleneo, znači to moram da kažem, majka je čupala kosu s glave, znači bilo je tu svega i svačega, ubiće nas, jel da? Šta kažeš, Karalampi? Neće. Moram da vas pitam, koliko se sad pripremate da krenete i da negde grizete u ponedeljak, da dođete do pehara, da dođete do medalja, znam da ste jako dobri teniseri. Pripremamo se svaki dan. Jednom ili dva po dnevno, kako stignemo, po dva sata. Po dva sata imate, tako? Dva, malo više, tako. Dobro. Milanča, je li ima straha? Ne, nikad nije ni bilo, nikad neće ni biti. Isto kao Hari, jednom ili dva put dnevno, po dva i po sata, sve zavisi koliko ko ostane, pa da... Dobro, tebi je Boka trener, a Haralampi isto, znači obojica su kod tebe, Boko. I imamo tu i kondicionog trenera, Bojan Živković, tako da je on uključen u taj program, tako da ima i kondicionog. Koliko si negde siguran da će doći do željenih rezultata, s obzirom da baš predano... Pa bitno je napomenuti da su oni sezonu završili izuzetno dobro. Milan Cvetković je završio sezonu na 10. mesto rang liste do 12 godina u Srbiji, što je onako jedan značajan rezultat. Haralampi je završio sezonu na 11. mesto do 14 godina, tako da očekujemo, apsolutno sve zavisi od njih. Žreb se izlači, je li tako? Žreb se izlači u ponedeljak ujutru za glavni turnir, tako da očekujemo ono najbolje. Znači, bitno je da se normalno ponašaju na teren, da budu hrabri, da budu odlučni, da znaju šta rade, tako da... Da ne lome rekete. Pa to sad nije ni bilo, to do sad nije ni bilo. Kako nije, kad je moj Marko dva komada izlomio? To je Marko, ne. Kod njih dvojice to nisu rade. Kažite mi, je li ima neki strah? Ima pozitivne treme, malo, to je sasvim normalno u tom uzrastu, tako da tokom meča oni to polako skloni, fokusiraju se na ono što treba da radi i onda to polako... Boko, oni već znaju otprilike šta može da ih očekuje, s kim mogu da igraju, jer poznaju jedni druge. Konkurencija je dosta jaka na ovom državnom prvenstvu, isto će da bude veliki odziv igrača, skoro 90 igrača dolazi u obe kategorije, tako da dolazi ono što je najbolje. To je suština svega.
Znači, jel ima da neka, vidi... neki ovaj igrač koji bi vas plašio otprilike, a da negde kažete i on... Ne, oni su iskusni, imaju veliki broj turnira tokom godine, tako da to je sve... Jeste ovo bitno prvenstvo, zato što je državno prvenstvo, dosta poena se uzimaju na, u svakom kolu, vuče određeni broj poena, tako da se po tome meri na rang listi. Evo, ja sam, na primjer, ove godine odigrao 30 turnira, 30 i 29, prošle godine isto taj nekako više imamo iskustva, tako da nema potrebe više da... Da ima tog straha, da. Tako, dobro. To je već prevaziđeno sve. Da. Vi ste već... To je bilo nekada. Da, naravno, ima tu još dosta se radi na više elemenata, ali... Mi smo počeli. Ali, to je to. Boko, to moram da te pitam danas. Koliko ćete trenirati dugo? Hoće biti dva puta po dva sata ili... Pa minimum tri sata, tako da to će da... Danas onako udarići, tako da se to malo dovede, ono što kažemo, finese pred sam početak ovaj takmičenja. Kao trener, koliko znaš da budeš nervozan kad su turniri, koliko nekad vidiš grešku pa te iznervira? Naravno, ima, to je sastavni deo ovog posla, tako da to je sve normalno, ništa to nije iznenađujuće. Ali bitno je da imamo... čistu komunikaciju, da razumemo jedan drugog, da imamo povratnu informaciju jedan drugom, tako da kad kažemo nešto jedan drugom, to se ispunjava, tako da za sad tu funkcioniše... Ti nećeš moći da budeš dole, ali tako? Ne, ne može da se bude dole, znači. Ti stoješ isto kao gledaj? Stojim kao roditelj, isto gore, i onda pratimo mečer, tako da... A dobro, obično gledam u njega, pa... Jel stane negde na vidno mesto da možete da ga vidite? Pa uvijek je što je. Neki put im se ne sviđa moj pogled u nekom trenutku, ali dobro, to je sastavni. imaš te poglede, ima, ima. Da li pa tako je bilo prošle godine za mene, ali to sam zaboravio. Da, to je sastavni deo. Pa kad sam bio izgubio, nešto se tu malo iznervirao, ali prošlo to. Dobro, to je sve dobro, bilo okej, okay, imao je jako protivnika, to je polufinalista, inače bio prošle godine, tako da nije imao sreću žrebu. To se više nervira, ti ili oni? Ili roditelji. Pa nije sve to nerviranje samo, to je sve pozitivno, tako da to je sastavni deo ovoga što radimo, tako da to mora da bude. To je... Mora biti i pozitive mora i negativne. Da bude, sve to u cilju pobede. Pa roditelji, vi ili Boka? Sve zavisi kako kad. Svi smo dobri. Kad pobeđujete, svi su dobri, da, a kad gubite, svi su katastrofa. Pa nije, meni tata nije, mislim, kad sam bio mali, on je zeleneo kad si bio mali, ja ću da kažem oko da potvrdim. Dobro, to je poluistina, to više manje. To je istina, slušaj šta ti ja kažem, nije poluistina, zelen čovjek bio, zajedno smo bili na turniru, samo što se nije on osvestio. Ubiće me, znači, za ovo. Nema veze. Dobro, da se vratimo mi na turnir. On je bio zelen, ja sam bila na ranđasto sine, tako da smo kao roditelji dobijali... To je već naviko da pričam. Sve boje ove koje... Onda... Kad ih pobeđujemo, mislim sad, pošto već nekako sve što ja prolazim više kroz te turnije, nekako i on stasa više kao roditelj. Bravo, to je ono. Jeste, to je sada mnogo lepo rekao i stvarno jedna lepa rečenica. I onda nekako već se naviko i kad gubim da ne zeleni više, niti bilo šta. Nema razloga, to je tako, vrlo bitno shvatiti suštinu sporta, znači prosto neko izgubi, neko dobije. Sad bitno je da oni shvate da moraju da kad izađu na teren da daju sve od sebe, da se trude, da mora da postoji taj takmičarski duh, neko nadmetanje, to je takav je to sport. I moraš da budeš spreman da izgubiš da bi pobedio. Tako da... Od koliko godina roditelji najbolje bi bilo da krenu da. Sa decom da treniraju tenis? Pa kreće se od, pa recimo, zavisi, to je individualna stvar, može da se krene od 6. godine, ima deca koje su krenuli i ranije, znači tako da od 6. do 8. godine to je neki period da bi se prošao taj tenis 10, što su njih dvojici prošli, znači imamo tu narandžasti, imamo crveni, imamo zeleni nivo, tako da to je neki period kad se kreće. Dobro, i kada negde najbolje rezultate ostvaruju? To je individualna stvar, to sve zavisi... Zavisi kakve su ambicije samog deteta i sredine u kojoj se nalazi. Znači, tako da to ne postoji neko pravilo. Ali bitno je da oni skapiraju igru i da se motorički razvijaju. To je najbitnija stvar. Ne treba juriti odmah za rezultatima. To posle tera decu sa tenisa. Tako da vrlo je bitno da oni uživaju u onome što rade.
Znači, a takmičarski deo dolazi tek u starijoj kategoriji, tamo 14-16 godina, to je period kad polako dete ulazi ozbiljno da se bavi time. Do te godine ne treba forsirati decu da sad nešto, da se zahtevaju njih neki rezultati. Da, bitno je da oni prvo zavole taj sport. Treba da se zavoli, treba da se dete razvije onako pravilno kako treba i onda, ako ostane da bude takmičar, da postiže neke vrhunske rezultate, to je plus. Super. Mi se naravno vidimo već od sutra, zajedno u ponedeljak, samo ćete da mi javite u koliko sati igraju da... U 9.30 u ponedeljak kreću prvo kolo muške kategorije, a utra kreću devojčice prvo kolo u 9.30. Dobro, tako da eto da propratimo sve to i ja se nadam da će biti uspeha za Sportissimo i da će na grad Kruševac dobiti i pehar i medalju sa ovog turnira, a negde verujem da će njih dvojica... Samo da iskoristim ovom prilikom da se zahvalim Garni Hotel Nikolo, tamo su smeštene sudije i neki od igrača, ja bi se zahvalio na njihovoj saradnji. Dobro. Što su nam izašli u susret? Pa, ništa, mi smo tu da se zahvalimo i mi kao grad na svima njima koji su učestvovali i potpomogli da se ovo državno prvenstvo organizuje u gradu Kruševcu i da negde naš grad i tekako pokaže da imamo dobru decu, da imamo dobre sportiste i da znamo da budemo dobri domaćini sa dobrim turnirima. I ranije smo bili domaćini ovakvih takmičenja, ovo je prvi put da imamo tri državna prvenstva na jednom mestu, što je onako... I veliki broj posetioca, baš to mi iznenadilo. Veliki broj igrača na jednom mestu, dobrih igrača, tako da je ono sad malo to na višem nivou. Super. Ja vam držim palčeve, vidimo se, navijaću, naravno nemoj da me izbacujete, ja ću na moj sistem. On je rekao, on je meni obećao bok ovako morati, kažem, ne znam da li će tebe da vodi. Nego njega obavezno. Čekaj, stani, rekao si da njega nećeš da povedeš, stani Milanče polako. Mene je rekao ovako da će da me vodi na Wimbledon kad bude igrao, u prvom redu da sedim sa tatom i mamom i sa ovolikim šeširom, ovoliki šešir ću da kupim, veruj mi, znači da stajem kao kraljica Elizabeta. Bravo. I rekao mi da ne smem da vičem, da moram da ćutim, flaster neke... Moraš da budeš tiša tamo nema glava. Tamo će mi, kaže, da me izbaci. Zapamti, ovo ti je treći put, znači, da pričam o tome. Biće iščedno. Boko, ti si mi svedok, evo je na lampi. I ja i Kari smo svedoci, tako, znači, čekamo za par godina Wimbledon i idemo svi tamo. Ali vodim vas i... Harija, naravno, ja pogotovo trener. A Hari će sam da igraš, šta ćeš ti da vodi? Hari će da vodi mene isto kad i ti, samo da znaš. Šalim se. Trenera isto, mislim, on mi je neko na drugom mestu, zato što mi je neko najbliži bio. Naravno, od početka, ali dobro. Šalimo. Pazi, ko nije za sebe, nije ni za drugog. Ja sam uvek za sebe, razumeš? Ja dobezvedim mesto i kod Harije i kod tebe za sebe, a Boka nek se bori. Ja da se snađem. Ti se snađi, Boka. On se već izborio dovoljno. On se već izborio, za sve. On se izborio, lele što te brane, Boko, ovo Boga mi ja. Kako mora, oni su uz mene, ja sam uz njih i to je tu. Dobre, i treba, tako lepo je. I stvarno, nadam se da ćemo ove momke itekako gledati na Wimbledonu. Umeće veštinu, sve što su naučili do sada, tako da... Super. Boko, tebi držim palčeve kao treneru. Hvala. Da dobiješ dobre rezultate od njih, a vi, momci, bez nervoze, stabilnost, skoncentrišite se maksimalno, sve znate da vam ne pričam puno, borite se, pa koga god izvučete šta da radite i konkurencija, ko što kaže Boka, jaka je, treba da se borite. Što je još veći izazov i za njih dvojicu, tako da to... Jeste, da pokažete da ste dobri. Super. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Neću više da vas zadržavam, znam da vas odmah očekuju treninzi sada čim krenete. Vidimo se, zovite me u koliko sati polazite, počinjete da dođete. Da gledam, da snimim sve to i da se čuje kako ja navijam, da svi tako navijaju. Može? Svi da budu izbačeni, Boko. Hvala još jedno što ste bili gosti. Evo, dragi moji, idemo samo na jedan blok reklama, brzo se vraćamo i krećemo sa informacijama koje će nam dati Market Oaza, Apoteka Anđela, zatim to će biti Menjašnica i Devoz, Koponik Steve, da vidimo kako je stanje na našoj najljepšoj planini i naravno sa prvim i pravim servisnim informacijama i za kraj ovog jutra i kraj ove nedelje.